Bukvalno svakom klipu nosiš tu majicu. Ne, ne smaraj me. Komentarišem da da, primijetila sam da baš često nosiš tu majicu. Jeste vi primijetili? I sjetit će. A ja vas dimu! Šta puku ti nos? Ška mi je crvena? Sad ćemo to da prekrijemo puderom. Ajde, približite se baš malo. A, znaš kako mi je čudno da sedimo i ne moram ja da kažem čas, imamo ime Jana, uvijek si imamo za moj kanal. Šta ti moram? To bukvalno mi iskoričava. Jo, sad si me gurnula od sebe, kao. Jo, what's up, man, dobrodošli na moj kanal. Za svima ljudi muđu ovde, kao što možete vidite, izgledam ko kurac. I Jana odlučila da mi pomogne pri novom luku. Nema pomoć. Bukvalno te... Šalim se. Tebra, what the fuck, došao si ovde da me uvrediš. Tebra, došao liku što me razvalio. Vetar duva, kiša raste, ovaj trava raste, kiša pada. Tvoje zeleni. Neću ti gledamo Riverdale. A? Ništa. E, možeš da ostaviš ovde beli wallpaper da bude kao sam baš... Žena Božja, color gradujem posle snimak. Evo kako izgleda snimak ne color gradovan. I sada kad uvijem ovako, vidite kako je color graduje. Ima boje, ima sve. Nego Jana smara. Tu sam lažu ko nisi znao. E, da. Ćao. Ćao. Sad je stvarno lijep. Gdje šta si upalio? Slušaj ću upalio. Ja sam ovdje donjela... 5 minuta mi snimamo na intro. Nema veze, tamo imaš puno reklama da staviš. Uglavnom ljudi, šta danas radimo? Danas ćemo... Možda pa staviš da ješ semenke sine sad? Znači nije, šalim se bagjeri. Danas šta radimo? Danas će Ana me šminka. E sad, pitate se... Kako zvuči smešno. Da? Rekao si to ozbiljno, kao da je ono svakodnevna stvar. Ali slušajte sad ovo, znači ovo je glavna fora. Zašto bi Jana to uradila? Zašto bi se ja sad šminkao? Sad neki bi rekli, radit ćeš neki challenge, nešto će je te konova... Ne, bukvalno samo sam odlučio da me šminka, nemam ideju šta da radimo, nikakvi challenge, samo hoću da vidim kako biš da dosta šminka. Jesi se našminkao nekad u životu? Ne, nikad. Krećemo, šta je početak, jel znaš? Foundation. Foundation, da. Pote, postajem pet. Ja preferiram da stavim kremu, primer, sve to pre, znaš. Ali to nećemo raditi i treba ti šta... A što to nećemo sad radimo objasniti? Zato što nije interesantno da ti mažem kremu. Aha. Pa ti to liči na šnalu? Zali nam pitanja? Kako moguće da ja tebi tražim šnalu, ti meni nosiš gumicu? Tako ja znam tebe. Ja mislim šnalu. Ja iskreno do sad držao šnalu gumicu isti džao. Moramo da stanimo, znaš da ne umažemo tvoje bujne lajci pudrom. I šta radi trepavica na tom dželu? To kao ja znam šta radio. Pite. Ne mogu sad bacila se. A kao mogla si da je pita? Kako ti osjećaj nekako? Kao da mi mažaš s govna. Nije. Tako se osjećam priljavo što ovo radi. Joj, lava, znaš te problem? I ja, nije moja nijansa. Nije tvoja nijansa, ja sam zborala da si ti tam nije od mene, bukvalno ti znaš kako bledo. Traktor. E, sad ne znaš ni ti koja. Joj, lava, ja ne mogu da radim u ovakvim uslovima, daj mi otkaz, brate. Znaš kako ti je savršen skin tone. E, jeste? Mhm, baš si flawless, kao Beyonce. Dobar, će tebe da pukrem. Nasilje u familiju da pravim. A gdje mene? Ali ti isto facu praviš ko ja, a uopšte... I ja. Šta je ovo, brate, po... Pa vidi mi oči ko rakun! Pa nisam završila! Slavo Bogu, pa ova stakla nisu reflektivna, tj. Nisu probina, nego reflektivna, da neko vidi ovo što prolaze ulicom sad ovde. Da bi se to komšije da vide to. Spadnem degenerik. Nisi, Raku. Lava, znači ja sam... Ne moraš ovako, Lava, nego slobodno, pusti se. Kako ti je neprijatno. Nemoš pojma. Ti kada ti imaš... Zašto ja što ovo radim? Kada ti... Medijem peva, rađu. Inače, bilo bi mnogo lakše da sam... Pa što četkicu neku nemam? Ja bi jednu četkicu koristio za sve da sam devojka.
A, bit ćeš. Ja bi, da sam dvaj, ja bi na likovno tu četiricu. A za, pa dobro, pa znaš da može, ali... Neće, da ti se lepo izgleda. Šta se stavlja posle pudere? Izgledam kao neki deda sa Facebooka koji izbacuje samo ono svoje slike. Znači, deda se slikaju na šminkaju na Facebooku. Pa ne, ali imaju onaj beauty mod na telefonu pa ga povećaju do 10. Ja tako izgledam. Joj, da. Ajde, reci mi, šta je sljedeće? Šta je sljedeće? Da. Primer. Ko da mi nekako za škripove? Ja ne znam ni šta je primer. Primer ide prije pudere, srce moje. A šta sad ide? Pa korektor valjda, korektor. A, će radi korekcije. Color korekcije. Gdje gore, taj imamo trougao, iluminati. Znaš kako ti ne odgovara nijansa, nisi svesta. Pa što nisi ponela, znala si da dolaziš. To, zaboravila sam. I viš, a ako staviš da imaš malo tu, taj highlight. A ja hoću da imam na nos sjajno Kola Stanković. Možeš sjaj da mi staviš da mi sija nos, da ti pa uradim ovako ponela. Da izlazi laser iz njega. Ponela sam, gdje gore. Namoj! Šta je s očima, bro? Pa plašim se da me nisteraš ovaj oči. Neću da te teram u svoje kuće. Ajde, ajde. Škako mi je neprijatno. Da, ja mislim da ćeš ti posle ovoga da se šminkaš za svaki klip, realno. Izavljeno. Pa da, ja realno to radim. Pa ne, nego znaš kako ti je bilo lepo koža. Pola moji klipove snimljeno u gaće, mrzi me da obučam švarcine. Ti mi pričaš da ću da se šminka pre svake. Tebra, ne. Meni je to skroz okej da muška osoba ovo stavi. Da ti vidim. Slatka si. Počelo je. Šta sad ide? Pa toko ja znam. E, sad ide puder. Pa sasta. Pa korektor, to je puder, je tako? E, sad ide primer. Pa šta si zapeo s primerom? To ide prije pudera, to nismo stavili. A što nismo stavili? Pa to je dosadno, to ti je providno, ništa ti ne menja. Koji smor, pa šta ga pravi kuđa ovo? Iskreno ne znam. Sad ide senka. Highlighter. Ne, ne, lav. A šta ide koji kurac onda? Moram da ti setujem lice. Znam to ono, da. Vidiš imaš tu. Yeah. Imam to kad se stavi. Što nema ga više. I bukvalno ti izgleda sve lepše, nekako perfektno, duže ti traje, duže ti stoji puder, znači cijel dan će da ti bude tu, možda čak i dva. Šta će mi bre bude, skidamo bre, pa se vidi odmah bre ovo bre govore. Ja neću da ti dam ništa za skidanje. Pa ništa, onda od Čaleta ću da uzmem onaj razređivač sa farbu. Onaj, kako se zove. Ne bi znala, ali... I znaš koji je trik, ovo ću da ti naučim sad. To će mi treba u životu više nego ište. Ovo će, slušaj, da staviš tu dole. I napravim jawline. I napraviš sjenku i izgledaš mušavije. Znači, bukvalno staviš tu sve. Tu foru mi zapiši na papir. I ostavi mi taj jedan tvoj paket. Paket! A možda to i ovako po telu, da manje majice nosim? To ne. Maži bre! Ijo, šta si uradila? Ovo mi ide ovako, ovo mi ide ovako. Moja strana ti je mnogo lepša. Šta si malo izlikovno? Znači, bukvalno crtaš. Da, pa da, imam osjećaj kod da crtaš šine. Pa... Znači, samo voz treba da mi ide ovako. Slušaj, to ti je bukvalno life hack. Da imaš onako kao... Ruši ti se kuća, lep. Izgleda, da. GG za moju kuću. Sad se osjećam prelepo. Perfektna si. Jebote. Ovo je mama mene promenila, lep ti nisi spreman za njega. Izgleda. Ja šerif. Meni nekako nešto ne valja, neštima mi ovdje nešto. Šta ti neštima? Ne znam, nekako ovo nije lijepo izblendano. Jeste. Izgleda kao da si samo nabacila. Nisam. Kako me vrijeđaš? Što me vrijeđaš? Ne vrijeđa te, ali... Izgleda kao da mi je lice prirodno. Jeste ti lijepo ti. Vidi, ja kad stavim Mario Badesco Rose Water, to će sve da izblenda lijepo. Sve ništa ti mi ne brinem za te. Da, ne brinem se, ja tebi veram, zato si došla, zato sam te zaposlila, još malo pisaći masterclass da ima. Mas! Kako? Da ti ne znaš da žmoriš. Ne, kako? Opusti. Ti malo... Imaš neki crease, čudan. A jebi ga starim. 20 godina. Jedna desetina mog života otišla. Jedna noga u grobu, druga... Inače da, ljudi, ja planiram da živim do 200 godina. Jedna noga u grobu, druga na korijet banane.
Če samo pričamo s profesor muzička. Pojela sam čak dva eyelinera, jedan crven i jedan crni, pa ti vidi ko... to, ja bi da Naruto da budem. Trebala si naranđastu da budem Sage mod Naruto, jebote, zaboravio sam. Pičku materinu, a stavio roze. Lav, imaš mnogo dobro oko za, za senku. Pa malo pre si rekao da sam čuntar. Promijenilo se mišlje. Uuu, nije ti dobro, nije. Nije, a? Mnogo ti je mali kapak. Pa, nema tu mnogo prostora da se radi, razumeš? Izviniš, nisam čak i čajkula. Mi oči ovde i ovde oke. Šta da me vređe, ja rekao meš niko da me vređe. Kako si smiješ? Ja, mi ova majica otvara oči. Ti će mi otvoriš da tu četku. Brate, farbaš me ko da si mi ušila oči pa možda da, da triljaš koliko hoćeš. Pa nemoj jebem u mater će mi uđe u, u oko će doći ravi. Meni je mnogo ruća, moram da se skinem. Kako imaš i neđe ce? Kako se pljula? Ma što pljuješ? Pa što pljuješ? Ma treba malo šljahice, tu treba. Žmuri mi. Žmuri mi. Žmuri mi. Žmuri mi. Žmuri se! Da, nemoj tako da grčiš oči. Da, izvini. Ne mogu da radim. Joj, lako, kako si slab. Zelo sam i oči. Hoće da budeš na rutu i nećeš? Pa šta onda? Molim te, gledaj gore. Mislim da tako. Vidi, vidi, sjelica. Nema šanse. Kako ne? Znaš kako me crbi. Lepo gledaj. Plačem se. Molim te. Evo, dobro, ajde. Lepo, ako, ako će nešto ti uredim, šta se misliš da se ti pomeraš? Šta ti je sa okom? Šta ti gličuje? Kako? Gličuje prirode ljuči. Kako, kako ćeš ti maskaru da izdržiš? Na maskaru ne stavljamo, sine. Kako si lepa. Zamiši da se. Izvini, samo da kažem nešto za kameru. Ja stvarno znam da šminkam lepše, ali on mi ne dozvoljava. Ona sad to izjavlja samo ako neki njen budući klijent kada bude šminkala gajda na ovaj video i kada... Kako a ćeš crni ili crveni? Crveni. Joj. Ja će se vidjeti lepo crveni. Naravno će se vidjeti. Žmuri. Ja sad praviš ono manga oko. Da. Ljubim te i život. To sam a sad ne smeš, sad ako se pomeriš ja ću sve da upropasim. Sada sam Hinata. Ej, slušaj me, ovo se... Sakura! Slušaj. Sakura kun! Ovi to baš ne mogu da pričam jer da sam da dišem. Zato ja mogu... Ne! Ja, znaš kako si razmazao sad? Nema terenske šanse, posećam ko voda. Ne guči ga. Guči ga, guči ga, guči ga. Šta mi je sa tim? Šta si shvatila sa guči ga? Pa, znaš, mori još uvijek? Vidite. Mnogo se pomera, ja nisam mogla lepo. Aj sad pokažim. E, ajde, sorry, ajde vidi. Gledaj, nemoj da vidiš, na kraju ću da ti pokažem cijel rezultat, hoćeš? Ajde, smoram. Izgledam ko mama. Isti sam moja mama! Isti sam, ljudi! Znači, ostavit ću vam sliku moje mame na šminkane sad ovde. Ja sam isti! Čekaj, da moram da završim sve. E, ali svećam se tako zgodno! Stavi mi nešto na usta. Nismo završili, imaš i maskaru sad. Joj, maskar, slušaj me. Imam trepavice za to, sine. Razvali. Ne smeš da se pomeraš. Joj, mora oči da mi bude otvorene. Jedan pogrešan zatvorene. Jedan pogrešan korak, jedno mrdanje i sve će se upropastiti. Nikako pravim, gledaj sad ovo. Nikad nisam gledala kako izgleda kad se stavlja maskara iz ove perspektive, baš interesantno. Iskreno gadno. Što? Otvori. Sad moj omiljeni deo, mislim i vaš, draga moja publiko, obrve. Koju ćeš boju? Evo, imamo ove četiri. Nekako je mi ističe oči. Tebi sve ističu oči lepotice. Imamo ove četiri boje. Ja bih ti preporučila crveno ili pink. Pink. Daj gledam. What the fuck, šta ja radim? Opusti usta. Pa šminkam te. Kako sam ja sa igri za fashiono ovo? Dokaze su gameri za sve. Muškarci ne stavljaju. Nemoj da se gledaš, samo pokaži njima. Na što koga mi ličiš? Na koga? U kom je beše crtanom filmu bila ona... Nilski konj žena. I beše... U Madagaskar? U Madagaskar, da! Ostavi sliku nje ovde. Čekaj, sedi, sedi.
Hoću da sijam, hoću da, da sečem hejtere s ovim. Malo ženskog parfema. What the fuck? Šta radiš me ti? Pa ti spremam ili ne? Za šta? Pa samo za video i gasim. I brišem i čistim se. Ti to misliš? Ne. Harry Potter penečina. Pa moraš ja da ti vidiš čekaj da ti zoveš. Masta mi kosa, nisam se prišljivao da nas. Pitku materiju. Se nosi se u kurec. Šta sam ja? Isti sam... Isti si tvoj mama. 3, 4, 7. E sam ti žena? Jebote! Original sam, mama. Original. Vesta, što radiš gore sad? Ništa, Sašo! Ništa ne radim! Jao, kakvi si lav napravio! Samo da počistim! Idemo sad ovdje, kod moje majke. Vidim još jedan. Mama je napravila. Čekaj, kosa ti se pokvarila. No, no, mi molim te kosu da mi pokvariš. Ajde. Ja, ko se je život kakav promet. Tamne je. Šta je ovo sunce ti je? 3. Kao da se gledaš u ogledalo. Kako si lepa. Gledajte sad ovo, original. Ja ne mogu da verujem, ja ne mogu da verujem, mora zovemo babu, zove babu, di babu. Ja sam baba. Mam bit će ekstra. Sada. Gde si baba? Kako si? Prema mi djevojka, mi je! Ovdje ćemo da završimo video. Bilo je mnogo zanimljivo, prelepa sam. Da se zahvalim Jani na novom looku. Neću da skidam to godinama. Nadam se da ste uživali. Vidimo s nekom od sljedećih videa, ovo je bilo samo malo zezanje. Sa šminkom i sve, idem sad ovo da skinem. Iako se osjećam lijepo, zato što znam da nemam nepravnine na licu. Hvala na gledanju, vidimo se nekom sljedećih videa. Hvala ti, Jano. Te snimim. Hvala ti puno. Ne, na čemu, prelepa si. Vidimo se u sljedećem klipu, lajkujte ga, ako želite još ovakvih videa, subscribe-ajte se na kanal, peace out, guys!